10. Dai. 3. 5. 16. 17. 18. 20. Boga mi. 1. 2. 3. 4. Opa. 5. Evo gac. Tako. Pošteno. I to ti je to, brate. Svaka čast. Pošteno, dobar. To mi je glavni sprint, to ostao se piće. Pički dio. Je, boske koji sam sprint bacio. Gde, ne mogu ti još jednu maznu, ti ispod ove? 12. A? Gde on ti, možda li jedna? 14. Hajde mi jedna. Pa, brate, još ti ga... Gde? Ne, dešte je teško. Pošteno. Opa, evo je kutko. Jeski fran, ovo zavišu. Izvijem, samo da... Kako da... Jesi mi stisnuo ovo fran? A? Jesi mi napravio ovdje čvor? Jebi ga. Ne može ga otpetljat, Houdini ga ne može otpetljat. Da se ne suši. Znači, opet ne zem. Da. Veliki. Jebeš mu majku. Novi. Čekamo. Ozno. Sve bi to stavio. Pet. Sve bi. Je li ovo pilet? Jedna, četiri. Jebe ga, dobio si plazmu gratis. Pet. Dva. Tri. Još ovdje. Aha. Dane, koliko ti imaš? Čega? Para. Puno. Da kupit. Pa nemam pojma. E, ko je bilo ste vene na kraju? Ti je bilo ste, jel' Dane? Da, što? Ne, više ne znam, redoslijed. Ko je kako bio? Ti, Fran. Ko da je bitno? Ma ko da je bitno? Znači, ja sam zadnji u ovoj tur. Jebo, majk, koji što napravi druže mu, ja baš imam jake prste i to. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista. Ja, domaćinski cic. Ja. Domaćinski. Samo. Jani. Užasno je uvijek. Što? Gdje imamo pare da ste? Sandra, trebamo vlažiti maramice. Dobro. Ovo znaš koje je, čije? Ovo je ovdje. Ja. Ja ću ovdje na krpu. Dva, šesta viška. Fran, 16.690. 300. Fran. A, koliko? 16.690. Može. Ovo je sve moje, na krpi. Evako. Pao ti tuc. A? Tuc ti je pao. Ma jebeš tuc. Ovo.
ti. Si uzao korpu, ajde, deki. Če da je radio sve? 7. Keće, blan. Ja, pilaj tam. I ljuti. Ulje. Ule. Ajde. Dvije pavlake. Dvije pavlake. Pivo, majko. Sire, virša. Čekaj. Ajde, daj cipu. Koliko? 9,5. Dobro. 5 pašteta. Vlad, brašno. Koga? Pa je teško da časti para. Već sam nadopunio onaj višak. Pa da. Kečap, majonez. Supa. Makarone puta dva. Puta dva. Supa, paradajz. Ništa, a? Ništa, brate moj. Puta dva, da. Dobro, ovako ćemo. Puta dva. Ja sam neko po jaja dva. Spageta, makarone. Rapist. Može banane, 2 kg. Jaja dva puta. Koje? Čekaj. Jaja dva puta. Viršle. E, koji je trapist sir? Nema to tu, a? Ne znam, brate moj. Šta tražiš? Trapist. Ovo je Udi, Gauda. Gauda, ovo je pojed. Ovo je. On ti najbolji. Koji je jeftinije? Pa ista ti je te. Koliko košta metla? Cijela. Vake, ili šipku, pa ću ovu metu dozvoditi. Jogurt jedan, ej, krompir, kila. Koliko je paradajz? Uđi. Evo, piši, dajte. Hvala ti. Evo tu, i krompir, kila. To je to, ja sam gotovo. Mlijeko. Gdje ti, dok su tvoje korpe? Dvije mljevene plazme. Jeli, Marko, reci, brad, gdje su tvoje korpe? A? Gdje su tvoje korpe? Čega? Korpe, koje su tvoje? E, te dvije. Daj Franu 2 Coca-Cola za to, ajde. Franu, uzmi 2 Coca-Cola, odgod se za 10 minuta. Može. Hvala ljudi, čao, vidimo se sutra. Ne, Gorana 5, Big Mix 2. Fran, jel mogu ja? Ja sam gotov. Hoću. A? Šta ne bi mogao? Hoću, kako su ti kući, sve okej. Koliko je paradajz? Nema matura, sam važno. Šta znači sir puta jedan? Kaže kad budeš slobodan. Pa jedan sir. Da se merimo i to. Koji sir je, bojte? Pa ne piše ništa pored. Ne. Možda sir u listićima. Kome kupuješ? Mensuru. Makarone moji. Gorana 5. Da. I to je to. Išao jesam, malu jesam, zlaku jesam. Šta je domaćinski plavi? To ti je čips. A? Aj vikni, zovi Dalilu. Čuješ, matora, šta je domaćinski plavi? Jel oni mene jebu muza? Pipsi, evo ti ga vamo. Coca-Cola malo. Koji je to? Jogurt, mleko. Piše ti tamo. Jaja. Evo ti ga iz. Evo ja sam posto tebe, daj, ne sam gotov. Jaja. 80? 80. 180. A pola kila može. Daj mi 100 kila. Jel to ovaj tu? Kako nema muske, one što ja volim ljubiti? Ili ovo kila luka? Ja gotov. Da zlo. Jel imaš šampon od bijelog luka ili od kopije? Gdje sir u listićima, ali nema. Ima sir u listićima. E, brate, ovo tu, tu. Ovo. To je sir. Masno, to je deza, kesnje. Šećer imam. Samo malo. Molim, šta?
treba mi 2 kila banana. Ja gotov. I treba mi crni luk kilogram i trebaju mi te babure lepe crvene mesne. Ti pići imaš manje što će. Kilo. Boga mi si nakupovo vrate za 30 ovo. Ubro se. Jogurt. A ja ću hladno da jedem, šta sad? E, a nemaju ni vea vlažne maramice? Nemaš hleb možda? Vlažne maramice? Evo da, ti se zdravo hraniš. Što ti, pažno, sama. Jesi mi donela pa? Jesi. Da. Kilo luka, kilo paprika i 2 kilo ovog. Što sam ti rekla, zaboravila sam. Paprike. Orbit 2 puta. Orbit 2 puta. Ja sam gotov. Verovali ili ne? Ja isto. Aha. Nema ni jedan integralni ovaj. Sumnjivo mi izgleda ovaj mensuro spisak. Bum, bum, bum. 8, 9, i evo, nemoj matere. Častim. To je to. Jo, mala Coca-Cola, ola. Coca-Cola 150 dinara, piše tamo 2 litre, ali je litar i po. Je li to sad 50 dinara manje ili je to varka neka? Ali piše 2 litre. Au, boga mi je. Mislim. A uzet ću jedno, pa bi pukla. Znači, Kamila. Izvi, matore, izvi. Velika jes. Maramice jes. Ja sam gotov. U stvari, maramice imam i ubrus. Matore, samo ako možeš bez galame da ne bi morao. Alo, Marija, ću da se izrokam. Šta ste gurnuli sve ove loše maramice ovdje? Evo ti ove što ima više, gledaj sad ovo. Nema svako ko su sve loše, imaš samo ove što imaju više komada. Evo ti ove to, matora, gledaj sad, već vidimo tu. Evo ove. Ove ti, evo, matora. Ne, bre. Evo ti, ovo si dobro. Bravo. Ali ove imaju količinski više, vrate, ovdje imaš. Rekla mi je da te ne uzimam, da. Suhe su. Ko ti rekao? Ova, Anđel, daj mi. Ali imaš 90 komada ovdje, brate, da dupe je dobro. Breza i kesten. Peperminti čajevac. Mogli ste me pustite jednu malu baš? Masina i begramot, nemam pojma šta je to. Ajde, idi. Bergamot. Bergamot, nemam pojma šta je to. Pa deki ja, pa Marko. Ajde, ajde, ajde. Protiv suve i masne i perut. Meni sve jedno, neko. Ja znam njih da ide njima brže. Uklanjam masnoti i perut. Idi, idi. Meni sve jedno, nek Fran uluči. Za stimulaciju rasta i obnavljanje vlasi. Bez parabena i SLS, sličnih stvari. Hrani kosu i sprečava isušivanje. Ovaj! Ovaj. Da ga razmutim sa onim pantenolom i onim svim. Piše ovako, sadrži AD kapi, 30% pantenola. Čuvati na temperaturi od 10 do 25 stepeni. Ne izlagati svjetlost. Proizveden. Batajnički deo. Broj 6. E, pustit će me Fran, imam baš malo. Pre njega. Da bi mogli ovi duđi da se mi smrzavaju. Da budemo malo kolektivni, to kao zadruga. Ma koji nebe, Mata, sad ne bi pustio namjerno da ne uđu. Užas. Gruja je sljedeći, Matora, ne mogu te pustiti. A, dobro. Zajebavam se, idi. Ja sam njima. Koliko ovo goj, Matori? Neko dva. Koliko ovo goji sve te? Koliko je jedan ovaj ovako sa ovo? Neko dva. 30 dinara? Dva mjeta. E, pa Jovana će da bude karakter i sad će da ostavi ovo jer ima 500 kalorija. 500 kalorija ima i neće jesti jer će biti kao pračkica mala. Možeš kesu da mi se ne trunje. Kad se natrpim ima da puca. Prevelika. Joj, ali štedite. Oj. Ja, što ne unosite neku pastu koja valja. Daj si donosi stvari ovdje već. Evo, sad ću.
Jele, što ne ubacite neku pastu koja valja, nego sve ova neke... Sve 3.500. Dobro, evo, idem po ove... Ajde, Dejan, pa ću ja jedno malo. Možda. Ajde, evo, ja prasinski ovo, nego ajde. Mene niko ovde ne uslužuje, ne znam što se ovde dešava. Šta ti treba? Ništa što se ne tiče kesa, pokupno je ovde. Pare nazad. Jajara? Šta to znači? Jajara, da. Nastrdam se, gurci. Avioni? Avioni, kamioni, avioni. Smaraju, man, kao da prusti mene putim ovde. I koliko bude pazar ovde, ako smije se zna? Ja sam da se zna. Neka dva, jesam. Ne smije se zna. A to je inspekcija, ali vam bila inspekcija? Pavlaku, jesam. Kad radite popis? Jesam, lažne. O, Boga mi. Pa zato ostanete na žurci, spojite ponedeljak i utorak. Jesam, ja, znači ljudi. Boga mi, svaka vam čak. Četvrt kanala, idemo dalje. Četvrt kanala, Alex je dobila silne pale, ona je dobila... Uzeo sam i dve ove da imamo. Hoćeš senf, ne treba senf. Baš previše košara, vidim. Baš imamo previše košara, ono, razvaljujemo. Au, benči se. Ima i deset. Isto jedna jaja. Isto jedna jaja. Jo, ovaj gel je bio pre 150 godina popularan. Koja razlika je, bote, 110, 110 godina? Avioni! Da. Avioni, kamioni! Ako ovo ću biti dva mala. Dva velike, dva mala. Dva mala. Sorry. Ko je to? Una, sična. Debilna tuna za 110, malo to. To je to. Kako imamo lep hand zapis? Vidješ. Eto, sir malo. Vuče mi je sad ovo jako. Ovo je načisto. Avioni. Avioni, kamioni, avioni. Ništa ne radim. Skupa vrati, pučkoče. Skupa je. E! To za pečenje mi. Šta je feta sir mali, majki? Eno ti ga gore desno. Ovo? Da. Da. I koliko to dođe? 130, je li tako nešto? 100. Kome kupuješ, za sebi? Ne, Alex. Aha. Ona je napisao 150. Mogla da bude gospođa, ovako je. Htjela da bude galantan šmeker, pa mi dala 50 više. Je li to to, da ne bi kupio? To ti je to. Koliko košta? 150 dinara. Ona je napisala, piše 100. Kako bi pila ovu cedinu. Pa počastila. To toliko šećera i sve te jeba. I tako ste, nabavite neke malo bolje paste, a? Prošle godine ste imali i lakalu tone i senzodajn što ja koristim. Pa ti dođi prošle godine. A, e, da li ko zna šta je musli plavi? Edo ti ga. Nema više nije. Nema ga. Nema. Pa šta da je uzmet sad? Pa musli žuti. Uzmi obično, uzmi joj taj. Može onaj i taj. Ali je po cijeni isto? Isto, isto, isto. Ovaj? Da. Ne, to je Nesquik jebote. Ne, ne, taj u kutiji. Legenda u taj. Misliš da je to, a? Da, uzmi. Znači plavo nije bilo, to je taj. Turska jedan puta, šta je to, kava, jel? Kava, da. Šećer jedan. Koliko ima tu peti? Lijepo. Šta je Karelija? Cigare. Cigare. Karelija. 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 Jebale cigare. Karelija. Karelija. Okej. Okay. Karelija. Znači sam sve. Tu Kareliju trebam. Karalija. Karalitelija. Karalija i kava. Sam, to je taj što sam potrekao tako. Ma kakva korpa ima. Hvala kurac.
Znači... 5 supa. 1. 2. 3. 4. 5. Hajde malo, gdje je riđi izda. Što su rekli da je... Da bi bilo gaš, da, on što. 1, 2, 3... Vršila sam, a? Vršila malo. 4, 1, jogurt. Sam bila, vidim su mi verujete. E, mu ti je karbi. Sak, jogurt. Pa vrate, koliko me znaš, valjda vidiš. Što ga treniraš? Prošle godine jesam, prošle godine sam skinula 12 kila. Sad sam tek 4-5. Jedno pile, jedan pirinač. Jedno pile. Kako je ručin, jebate, živite. E! Matora, šta je pile, ovo ili ovo? Isuse, je moguće ovo! Nego šta vam zapisao, najzlačnije? Pile! Pa, je to, eto, desno. Nije, to je govedina, nemoj to. Nemoj to. Kravlja, glava, brate. Ne, ne, možda on računao 500, ovo je 800, razumije? Nije, nije, to je to, 600. Da mi neće zajeba druže. Neće druže, jebate. 2300, pusti te priče. Evo ti, 300 dinara ti je kila, koliko ima tu? A da, ovdje 2500, ova teža. Plus je 600. Pa i ovo pile jebati, majka. Pa pilo je, brate. Jedno ti napred. Gdje piše težina? Jebo, majku, ako je lakše uzeti ovo što je lakše. Da ne bi uspalilo. A nema, evo, ovo ti je, brate, ovdje... A majka mu jebe, nije dvije. 3600, 600, ovo ti je 700 dinara. 2500. Ajde ovo ću. Jebalo ga pile. Op. Pa na mene gleda kao, znam da je pile, nego šta on uračun ovdje. Pirinač, jedan. Kako me boli peta, jebote, život. Plus i jogurt, jes. Nikada peta nije bolala, brate. Kila ovo, kila ono. Baš zajebana stvar. E, nije vegeta. To je to. To je to. Vegeta, evo ti tamo. Šta, začin C, što tu piše. Desno minut pire. Čekaj, je li minut pire stvarao za minut? Da, i evo uzet ću ga, zato što sam to zaboravila. E, samo luk jesi mi ubatila, jesi? Izvini. Sori, neću ja koga jedati. Ja trebao kilo i to kad možeš. Matej. Možda ti kažem. To nije, jer mi je razmišljeno. E, treba mi kilo krompira i kilo papike. A ne stavlja na smisak, znaš? Možeš samo upaljač, da kupimo upaljač. Pošalji mi SMS. Zovi na val. Alo, evo, poziv. Pošalji SMS. Avion. Krompira i papike. A može si da otkrvo? Vidi, ja imam ovdje... E, koliko ja para imam? Daj, zakači mi nešto što je... A, ma neću... Čekaj. Koliko para imam? Jesam bogat, a, recite vi. Krlupi Stojana. Vidite vi koliko je sad bogat. 17.000, trebam tu da upamtim. Da, da, da. Još moći, daj meni koliko kolu. Mali. Tri slane plazme. Ćao. Hvala, doviđenja, vidimo se sutra. Ćao, ćao. Jes, tu je. Jo, jes, te ide na kesama. Treba pomoć, majka. Matro, još mi da korp. Da, da, evo sad ću gledati. U, ovo je najgore, ovo će da zaledi za... Koliko ti dugo to kupuješ? Sad, vremen.